Dunja Mišković, učenica osnovne škole Simeona Ranicki iz Stare Pazove, osvojila je nagradu u kategoriji multimedija na likovno-umetničkom konkursu Stvori svet bez razlika, koji je realizovan u okviru projekta Obrazovanje za sve ministarstva prosvete uz finansijsku podršku Evropske unije. Dunja je uradila kratki film koji govori o dugogodišnjem prijateljstvu Milice Kundadžije i Jovane Milaš, sa ciljem da podstakne svoje vršnjake da razmišljaju o osobama sa posebnim potrebama i zajedničkom životu bez isključivanja pojedine dece. Koliko god one bile različite, one su tu zajedno i Milica je pokušao Jovani da pomogne u šta god treba. Također Jovana je odličan đak i uspeva sve kao i mi, ako ima taj problem sa nogama, mislim. Ko ti je pomogao da napraviš? Pa, pomogla su mi direktorka i pedagog. Prvenstveno zato što ja nisam imala fotoaparat i njih dve su mi omogućile to. Milica i Jovana su bile tu da mi pomognu, naravno, snimali smo jedno 33 puta, pošto je taj dan, koliko se sjećam, duvao jak vetar i kose su nam letele i ne znam, meni je jako drago zbog toga, jer jedno sam pokazala, mislim da tim filmom sam pokazala da stvarno ljudi sa invaliditetom mogu da se uklope isto sa nama koji smo, da kažem, normalni. U kategoriji poezija i proza zapažen je bio literarni sastav Milice Kundadžije, koja je sa puno ljubavi opisala svoju najbolju drugaricu Jovanu i njihovo prijateljstvo. U sastavu sam pisala o tome kako ja i Jovana provodimo vreme, kako mi njen problem ne smeta i kako mi nije bitno da li ona ima problem ili nema problem da bi se družila sa njom. Jovana je kao i svi mi i želela sam da to drugima pokažem. Njen problem mi uopšte ne smeta i želela bi da drugima ne smetaju ljudi sa invaliditetom. Jovana kaže da joj je neizmerno drago što je učestvovala u ovom projektu. Pa meni je bilo jako drago što su me pozvali da učestvujem u ovom projektu. Snimanje filma mi je bilo jako zanimljivo, mnogo puta smo ponavljali, nije bilo lako, ali na kraju je sve ispalo kako treba. Realizaciju ovog projekta svesrdno su pomogle direktorka škole Slađana Bursać, pedagog Jasna Pavlović-Anić i profesorka srpskog jezika i književnosti Nataša Mićić. I deca su mogla da apliciraju iz više oblasti. To je bilo likovno stvaralaštvo, snimanje filmova, odnosno audio zapisa i pisanje literarnih sastava. Naša škola je bila uspešna u tome jer je Milica Kundadžija napisala sastav o tome kako se provodi vreme i kako se druži sa svojom prijateljicom Jovanom Milaš, a Dunja je snimila film u kom je takođe prikazano ovaj druženje između ove dve devojčice, Milice Kundadžije i Jovane Milaš. Naša škola je za učešće u ovom projektu nagrađena video BIM projektorom, laptopom i fotokopijer štampače. Nadamo se da će ova i slična umetnička dela i ideje inspirisati i druge da rade i žive zajedno.